Dobrodošli u današnji video. Ukoliko vam se ova tema dopadne, ne zaboravite da lajkujete. Pa da krenemo. Danas ćemo popričati o noćnim pticama. Ljudi koji ostaju budni do kasno, kažu stručnjaci da imaju veći rizik da umru mladi. Studija sprovedena između 430.000 ljudi u Velikoj Britaniji otkrila je da su noćne ptice imale 10% veći rizik od ranoranilaca. Ovo je pitanje javnog zdravlja koje se više ne može ignorisati, rekao je prošle nedelje koautor studije Malcolm van Schultz sa Univerziteta u Sari u Engleskoj. On i njegove kolege su utvrdile da bi noćnim tipovima trebalo dopustiti da kasnije dolaze na posao. Noćne ptice koje pokušavaju da žive u svetu ranoranilaca mogu imati i zdravstvene posledice, izjavila je Kristen Knudson sa Univerziteta Northwestern u Čikagu, takođe autorka ove studije. Oni su iz javne baze podataka prikupili podatke o gotovo 500.000 ljudi starosti od 38 do 73 godine. Učesnici studije opisali su se kao definitivno jutarnja osoba u 27% slučajeva, više jutarnja nego noćna 35% i više noćna nego jutarnja 28% ili definitivno noćna ptica kojih je 9%. Takođe su naveli svoju težinu, pušačke navike i društveno-ekonomski status. Studija je pokazala da je zdrava količina odmora izuzetno važna. Naučnici su zaključili takođe da grupa noćnih ptica ima 10% veći rizik od smrti od ranojutarnje grupe. Takođe su otkrili da noćni tipovi imaju veću verovatnoću razvoja psiholoških poremećaja, dijabetesa kao i problema sa želucem i disanjem. Osim toga, skloniji su i pušenju, ispijanju alkohola i kafe i uzimanju ilegalnih supstanci. Razlog većeg rizika možda je u tome što ljudi koji su budni do kasno imaju unutrašnji biološki sat, koji nije u skladu sa njihovim spoljašnjim okruženjem, rekla je autorka Knudson. To bi mogao da bude psihološki stres, obrok u pogrešno vreme, nedovoljno vežbe, nedovoljno sna. Naučnici su takođe pozvali na poseban tretman noćnih ptica, odnosno ipak fleksibilnije poslove i radne sate. Njih ne bi trebalo siliti da ustaju za smenu koja počinje u 8 sati ujutru, smatraju naučnici. A šta vi mislite o tome? Pišite mi u komentarima. I naravno, ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da zapratite naš kanal. Veliki pozdrav!